Ćao, dobrodošli na moj kanal. Za one koji me ne poznaju, ja sam Ana i kroz ove videe ću pokušati da delim svoje mišljenje na teme koje su prvenstveno meni interesantne, a ako su i vama, ostavite svoj komentar. Neko vreme sam razmišljala šta će biti moj prvi video i odlučila sam da to budu navike, kako stvoriti navike, kako promeniti navike, da li smo mi svoje navike, da li smo mi sluge ili gospodari svojih navika. Pa, hajde da počnemo. Kaže se, prvo mi stvaramo naše navike, a onda naše navike stvaraju nas. Prvi korak ka usvajanju novih navika jeste definisanje jasnih i konkretnih ciljeva. Ciljevi koje definišemo moraju biti konkretni, moraju biti merljivi, moraju biti dostižni, moraju biti vremenski ograničeni i moraju da nas inspirišu. Recimo, ja sam postavila cilj da prestanem da pijem kafu i u tome sam uspela. U stvari, zamenila sam je kakaom, što je nešto zdravija alternativa. Ukoliko postavite prevelike ciljeve, onda će vam biti teško da ih se pridržavate celo vreme. Ja sam, na primer, stavila kao cilj da počnem da izrađujem nakit i naravno to do sada još uvek nisam uspela, iako sam izradila neke ogrlice za sebe i za neke svoje koleginice, kao što je recimo ova, ali tu se završilo moje interesovanje zato što sam očigledno postavila prevelik cilj. Ja vam ovde ne govorim o nekim krupnim navikama i o nekim velikim ciljevima koje ćete postaviti u životu, zato što i veliki i mali ciljevi se ostvaraju na isti način i jednako će vam biti da ih usvojite, da ih promenite, da ih prilagodite sebi. I zato je bitno da počnete sa nekim malim rutinama koje možete da uvrstite u svoj dnevni raspored. Na primjer, nemojte odmah da postavite kao cilj da uštedite pare za stan ili za auto, prvo postavite cilj da uštedite pare za letovanje ili za, ne znam, novu kameru, kao što sam ja sebi postavila cilj da će sledeća moja investicija biti investicija u kameru, da bih sebi omogućila bolje snimke. Jedna od novih navika u mom životu jeste i kuvanje, tako da s vremena na vreme ja pokušam nešto da skuvam i da to bude zdravo i da utiče na neki moj novi način življenja, a to je zdrav lifestyle, zato što je bitno šta unosimo u sebe, bilo da je to hrana, voda, misli, bilo da je potrebno da izaberemo ko je u našem okruženju, sa kim se družimo, šta čitamo, šta slušamo od muzike, da li gledamo TV ili ne, da jedna moja nova navika je i ta što više ne gledam TV i ne čitam dnevnu štampu, a posebno trač magazine i tabloide, koja je dovela do toga da se nivo stresa u mom životu smanji drastično i samim tim da se poveća kvalitet mog života. Doslednost je ključ za usvajanje novih navika. Znači, bitno je da budete dosledni prilikom sticanja nove navike. Neki kažu da je potrebno nekih 21 do 28 dana da se usvoji nova navika, nekada je to vreme i manje, a nekada i duže, u zavisnosti od toga šta je vaša nova navika. Zato je važno da budete dosledni i da ne odustajete i onda kad vam se čini da je teško, zato što samo sa redovnom praksom i sa neodustajanjem znači da ćete nešto pokušati i da promenite
u svom životu, ukoliko naravno to i hoćete. A praćenje napretka pomoći će vam da ostanete motivisani, zato što nije sve u motivaciji. Motivacija traje nekih dan, dva ili traje dan, dva, pa onda prestane dan, dva. Ono što je bitno jeste da budete disciplinovani. Pošto smo rekli da motivacija traje kratko i da se ona često menja, nagrade su te koje će vam pomoći da se motivišete. A kada ostvarite neki svoj cilj, kada vam se čini da usvajate naviku, onda sebe nagradite. To ne mora da bude ništa skupo ili nešto značajno, bitno je ono što vama pričinjava zadovoljstvo. Sad svi smo mi različiti, različite stvari nam pričinjavaju zadovoljstvo i zato sami izaberite čime ćete da se nagradite. Kada ste već poodmakli u usvajanju navike ili u izmeni navike i stvaranju nove navike, naučite da se prilagodite promenama. Tada vi postajete navika. A zašto? Zato što smo mi ono što činimo svaki dan. Savršenstvo nije cilj, već navika. To je rekao još Aristotel, a mi nećemo da menjamo što je on već utvrdio. Važno je biti fleksibilan i prilagoditi se promenama. Nekada život nosi nepredviđene situacije koje vas mogu ometati u dostizanju svojih planova. Nemojte da se obeshrabrite ukoliko preskočite ili zaboravite svoju naviku dan ili dva. Vratite se svojoj navici što pre moguće. Prilagodljivost promenama i doslednost ključni su za usvajanje nove navike i dostizanju dugoročnog uspeha. Usvajanje novih navika kao i izmjena postojećih navika nije lak posao, ali je itekako moguć uz prave korake. Postavite jasne ciljeve, počnite sa malim koracima, budite dosledni, nagrađujte sebe, pratite svoj napredak i prilagođavajte sve promenama. I to vam je to. Zato i kineska poslovica kaže put od 1000 milja počinje prvim korakom. I zato je bio ovo moj prvi video. Ukoliko vam je svideo ovaj moj video, zapratite moj kanal, ostavite like kao neki komentar i uključite notifikacijono zvono da dobijete obaveštenja kada izađe neki drugi video. Ćao, čao!